najbolji hrvatski futbaler Mislav Oršić, onaj što trči 100 metara ispod 8 sekundi, rekao što ga trener nije teo da ga pusti da igra protiv Argentine, inače bi osvojili svetsko prvenstvo, rekao posle je dao golčinu tamo ovima Marokancima, rekao Mislav Oršić, rekao viš kako drži ovaj mač, rekao znaš šta znači to što drži mač Mislav Oršić, kaže kao ne znam, pa rekao to nije juriš, razumeš, to ovi u pozdini kukavice viču juriš i lože ove, rekao viče za mnom. Znači, on, Mislav Oršić, pojuri, razumeš, za mnom i ovi ceo, i odbrana, i golman, svi idu u napad, razumeš, to je ovaj napadački fudbal, razumeš.